fatto. Vita e Draghi. Voi allora nei nostri autobus, voi mi uvidete, si è potete. Ej, pa to ima Volkswagena. To je dokaz malo najsiljački su vozači, oni koji vode Volkswagena. Vupi, ne znam, ne znam. Vup ti meni njega, nek sam ja siljati. Volkswagena? Vup ću mu kec. Vup se. Ovo. Sad kad ja uzmem tečna zamara kafe dita. Bespovratnog. Ja, znači, da se daje bocina. Daju, kaže, penzionerima na zdravstvenu legitimaciju. Ima taj neki penzionerski, kažu, ako rikneš, ne vraća niko. A? Ne vraća. To sam čula priču. A možda do 5000. Koliko je tačno, ne znam. Se, banko, i ona sam nije vratila kreću. Ja nije vidim tu da nikoga ne vraća. Jer meni počelo pričati, ja kažem, mrš u pizdu, maternu, meni ne pričaj to. Ej, svak zajebaj. Svak zajebaj. A svoj je to kriv Clinton? Ja su me zvali i Stipo Banjo. Ti me širi i snimaš meni pa me zajebava. Šta? Šta misliš? Stipo Banjo kad su me zvali. Samo ti čira, ajde se bijele linije i ne skidaš. Evo vlasno što pravi vikendicu. Pa se pitam od kudu ima sitno, mora li ima sitno? Evo to pošlo malo prosto. Želi jadi jagla i on neđe ovdje radi. Koji jagla? Leće tu da neđe radi u Maglicu, čuva Magliće. Kad je sve propalo, ne ga primio kod čuvara. Hoćemo da nek se ne ići kod njega, daj mu koju jabuku. Nećemo, Drago, ne meni. A? Nećemo. Spavat se, Maja. Spavat se, Nota. Neću Notu kući, nego nije. Sidem, ako izađu na pružbe, izađu da ne ime mjetiti. Da hoće. Ajde, dolazit ćemo. Dobro. Će dolazit, oni ćemo ići mi. Dobro. Ovo smo nekad stavili vode piti. Nekad. Smo išli pješi. Ej. Sada bi da si išlo danas pješi pa se vraćaš pješke posle ovo. Pa išlo je to nekad, volim ih. Pa nekad, dok se nije oslobodilo. Bari ova država. I nije to toga sad osim onih što idu za zdravlje sretniš. Da šeta neko. Evo ga, ovo je dobro auto. Šeta. To je Megane stari guzun, on ti je 3000. Pa neću mu sve stvari, sve novce. Pa 2003. godište, četvo, tako. Ja tu. Imam 15.000, mogu kupi šta hoću. Da ti ja kažem šta da kupiš, da smeli poslušat. BMW-a kakvog. Ma neću, hoću džipa. Ko Salamadija. Hoću džipa malog sa dva vrata. Sad najdraga se vozam, šikoga. I dva sjedišta. Gdje pašte? Pa Natalija. Natalija u krivu. To sam prekiče na brodu vidjela kad sam se vraćala i na ježnost. Dječačić, pa možda ima 3-4 godine. Sjedi, odsud, bilo. Imam pogled na radu. I vozi. Vidi. Koliko se vala, sjekao prste. Dragi sam napajan, stavila ruku i sjekirom tu. Dijete toliko malo znači. Zašovala, vidjela se vali. Gdje se vali? Prste mi posjekli šeka. Tako i umre seka ran, kad je god ovdje povrede ima. Pa ne iskustvo vlada. Pa ja i ona, jedin se vade krv u prosku. Punac ti je bio, tri put. Udari čekićem treći put, idu pičku maternu viču. Šta je? Gdje mu gađao se ponovno? Jel je na iskustvo? Ovo znamo da trak se ko u auto zadnje, ima li rako rasirio. E, ovako vas ima, on ti vas ovako daje jebo, sad se stiskao. Ej, daj, dje ta vasa zapale, daj, daj, zabij, ništa. Pa, reći, ja vlaša tebi na turi, a što ja struju dobi, dok ljubu dje te vola. Pa to, tunu, ko gora, nakon. Ne znam što ima gora. Ili mitar ili bora? Goro, tešić. A reko mitar? Pežo, neki malo. Evaki pežo, ovi, pederski. Ti što se žele? O, neko ja bježao od pežo, a da nije nizak. 10.000. Pa nije, više je nego onaj moje. Ima dva vrata, dva sjedišta. I ovo je apostol veliki. I steće nam i staviš. A, Drek. Jes, jes. Vozamo se i u džipu, ajde. Jes, jes. Citar dan po gradi, samo krugu.
da će oni vikat okle majke im bile okle i sa sve da nakrat. Apali. Apali, citav rat. E da samo čitav rat. I posle rata. Jeste. Tako kaže Pavle Vujšić, ono mi je film, kaže da sam bio predratni bogata šat, nije bit će i posaratni. Prc. Evo Marko, ovo je sve usteri, vamo. Ne vidim ko je brz možete. A savio si ovaj... Ima kćerku, da, to koje. Pa eto ništa on radi, me ovako mi neđe isto. Kaže, ima jedna dobra, kad mu kaže od 67. godište, tako volam ti meni zagibajš. Marko, ona ima, znaš ko je... Ona ne može ovako, ti jesu? Ne zna, zato što ne zna. Ona kaže, kad me čovjek vidi, rekao bi, evo je dobro. Kako se pak? Kad se počne žaliti, kaže, mi se pati, prestavi še priče. Valjda je naučio. Uff, valjda je kaže, mi boli. Nedelja. Nedelja sve je prazno. Sad se sretkom šutio ovdje. Jedna diše.